Dobro večer iz studija 1 regionalne televizije Telemark. Navikli ste da u ovom studiju sede ministri, gradonačelnici, aktualni političari, ali večeras smo ugostili one koji će, nadamo se, biti njihovi naslednici i to mnogo uspešniji. Do izborne tišine ostalo je još 7 dana. Istraživači javnog mnjenja i ovaj put upozoravaju da su mladi kategorija stanovništva koja će u najmanjem broju izaći na izbore. Zašto je to tako? Zašto mladi beže od politike? Kako gledaju na domaću političku scenu? Kako se informišu? To su samo neke od pitanja koja ćemo postaviti našim sagovornicima večeras. To su maturanti Čačanske gimnazije koji će ove godine prvi put glasati za predsednika države. Naši i vaši gosti večera su gospodin Igor Topalović. Dobro večer, Igore, dobrodošao. Dobro večer, hvala vama na pozivu i dobro večer svim vašim gledalcima. Petar Đukanović, dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. I ti. Sa moje leve strane, tu su Uroš Vukosavljević. Dobro večer, bolje vas našla. Dobro došao. Hvala na pozivu. I Marko Obradović, dobro večer, Marko. Dobro večer, dobro večer. I dobro došao. Pa evo da krenemo od Igora. Igore, zašto su dakle, mladi najveći abstinenti, odnosno, zašto ih politika ne zanima, neko tvoje viđenje? Pa neko moje gledište, ako mlade delimo na one koji su tek stekli pravo glasa srednjoškolci i oni koji su na fakultetu, vidjet ćemo da kada se baš to pominje, više se odnosi na one koji su na fakultetu. Uglavnom su oni ti koji ne izlaze na ove izbore. Naprimjer, sad u aprilu oni ne mogu, nisu u mogućnosti i situaciji da dođu na da dođu iz Beograda ili iz nekog drugog grada u svoje rodno mesto i samim tim glasaju, dok mi, srednjoškolci, znajući i po nama i našem okruženju, smo ti koji izlaze na izbore. I sad tek smo napunili 18 godina, izbori su često, ove godine su za nas prvi predsjednički i zanimljivo nam je da ispunimo naše građansko pravo. Moram da vas pitam, hoćete li iskoristiti svoje građansko pravo, hoćete li izaći na izbore? Evo, mogu ja da kažem. Da, sigurno da ćemo izaći, bar naš četvorica, zato što ne vidim razlog zašto bi se utopili u masu, jeli, i propustili današnje države i Srbije, koja, moram reći, nije idealna. Sigurno ćemo izaći, da skratimo, da ne pričamo sad o tome, bar naš četvorica ovde sigurno ćemo izaći, da ne bi posle pričali, pa to bi bilo drugačije, da li smo mi izašli ili da je više nas to uradilo, tako da, što se naš četvora ovde tiče, sigurno ćemo izaći i ispuniti građansku dužnost. Ste dodali nešto na Igorov odgovor, zašto mlade ne zanima politika, da li su mladi svjesni značenja? Pa evo, ja mogu da završim. Mislim da mladima nekako i svega preko glave, ovo što se sluša, što mnogi i podcenjuju našu i novije generacije, nismo mi uopšte glupe, mi mnogo napredniji od ovih starijih, bar po tehnološkim dostignućima ovim i mislim da sada popularne kampanje po društvenim mrežama umnogo mladima otvaraju oči. Iz toga vidimo i mislim da će i biti u kasnije emisiji tema i Beli, Preletačević, ali možemo da imamo zašto je mladi podržavaju njega, ali bar u našem okruženju i sa onim prijateljima u kojima smo mi u kontaktu vidimo da su i nove frakcije i novi političari kod mladih aktuelni kao što su skori na političkoj sceni Srbije. Dobro, koliko je politika tema vaših razgovora između sebe? Pa, evo ovako, znači vrlo retko ja dođem u situaciju da izađem i da ne pričam o politici. Koja god tema prvo da krene, završi se na politici, na našim stavovima, ubeđenjima i tako dalje. A sve u svemu pričamo o politici baš često i jednostavno, mi gimnazijalci, pa je li tako? Eto, to je. Ali nije to samo, ja se izvinjam, nije to samo kod nas. Imao sam priliku da budem sa našim vršnjacima iz ostalih ex-EU zemalja, kako se to kaže, i oni pričaju politici u njihovoj državi i oni su informisani i nekako uvek se nameće ta tema kao redovna u razgovorima. Šta vam je bilo, recimo, poslednja tema tako u društvu, kada je politika u pitanju, šta vas je isprovociralo? Obično se raspravlja o tim spotovima, to je otprilike za veliki broj mladih aktuelno, zato što neki znaju više, ali obično se završava na tim spotovima i kakve su im kampanje i kakvi su spotovi i mitinzi uopšte, šta oni pričaju. Tako da,
otprilike to je negde najviše što mi možemo da pričamo. Ako se nađe neka grupa ljudi koja stvarno to prati ili se razume donekle u to, to kreće dublje i dublje, ali otprilike to je, ja bih se nadovezao na ovo, površno, zbog toga što ni mi sami nismo upućeni u to, mi znamo negde površinu, ali dosta ima ispod te površine. To je otprilike negde što se tiče nas, mladih, uopšte o politici. Da, ja bih se samo nadovezao na ovo što je Uroš rekao, ta priča o tim spotovima. Dakle, pre neki dan se, evo, baš u društvu, da kažem, pojavila se ta tema o tim spotovima. Dakle, mladima danas u Srbiji, pa na kraju krajeva i meni, čini se da spotovi su manje više isti na ovim predsjedničkim izborima kao što su bili na parlamentarnim izborima i na prethodnim predsjedničkim izborima. Dakle, ti današnji političari ništa ne rade konkretno na tome da zainteresuju mlade. I opet se nadovezujem na priču zašto su mladi apstinenti. Konkretno, ništa se ne daje se neki razlog zašto bi mladi glasali i izašli na izbore. Nikad se ne otvaraju pitanja kulture, pitanja zapošljavanja, posla obrazovanja. Da li će mladi ostati u Čačku, da li će ili u Srbiji ili u bilo kom gradu, da li će otići preko. Zato da mislim da su mladi na neki način zapostavljeni od strane političke elite. Ja mogu da se samo nadovežem, no to je više nego evidentno da je takva situacija. Ja sam baš razmišljao i zašto je to tako. Moje neko gledište je da političarima nisu toliko mladi interesantna sfera iz razloga što uglavnom se ti politički govori, mitinzi, odnose, pogotovo ako pogledamo velike stranke, na penzionere, na ljude koji imaju više vremena da ih prate i onda oni, da kažem, onako udaraju na te ljude koji će sigurno izaći na izbore i glasati za njih. Sve u svemu, kada mi izađemo, sednemo i pričamo, bar ja pričam o tim obećanjima i o tome šta, kako da kažem, prodaju ramaglu političari uopšte. Kako se ja nadam, ali sve se završi na tome što se nadam i što, eto ja, prvi su mi izbori, ali bar sam mogao da pratim ostale izbore i kako moji roditelji, kako moji baba, deda i neću dalje da idem, su se nadali, tako ću i ja se nadam, očigledno. A dobro, pratite li sad kampanju koja je još 7 dana? Pa polako se privodi kraju, pratite li, znate li ko su kandidati? Pa da, svakako da pratimo. Nekad primorani smo da pratimo tu kampanju jer voleli to mi ili ne. Nemoguće ih izbeći. Da. Kad god upalimo televizor, na svakom bloku reklama mi možemo da vidimo neki propagandni spot političan. Što se tiče kandidata, ja znam da za ove predsjedničke izbore postoji, čini mi se, 11 kandidata, ali tako? E sad, ja znam one najpoznatije, ne bih znao da nabranim sve, ali otprilike sam upoznat sa biografijama ovih, da kažem, poznatijih političara kojih viđamo, koji imamo priliku da ih viđamo unazad 5, 6, 10, 20 godina. Tako da smo donekle informisani o kandidatima i o njihovim programima i o njihovim biografijama. Ja bih se dovezao na ovo sa tim da je to tako za one veće stranke i za one koje su zastupljene što po, ne znam, televizoru, na YouTube-u, non stop iskaču ti predizborni programi i mislim da je to i problem što mi nismo upoznati s ostalim ljudima, mi ne znamo ko je još tu, mi kad budemo došli na izbori, kad budemo videli da tu ima 11 ljudi, 11 kandidata, mi ćemo reći pa ko su ovi, mi prvi put vidimo ove ljude. Tako da je to isto jedan problem što i ti ljudi nemaju taj neki prostor da iskažu svoje ideje i šta oni žele u suštini. Pa baš su ovih dana istraživanja i koliko se ko pojavlja na onom delu dnevnika, na primjer najpoznatiji drugi dnevnik, koliko se ko pojavlja u onom delu za taj izborni blok ili kako se već zove i vidi se da evidentno da jedan odskače od svih njih, dva, tri, nebitno, ali na primjer mi ništa ne znamo o Paroviću, Stamatoviću, Čanku, ljudima koji su outsideri na ovim izborima, ali bilo bi fair i pošteno da mi nešto znamo više o njima, pa da na kraju presudimo za koga ćemo glasati kada uđemo u neka rala. Da li ste možda prepoznali bilo kog kandidata koji se obraća mladima, ili ima uopšte takvog? Pa do sada nisam naišao ni na jednim servisima informisanja
na nekog kandidata koji se direktno obratio mladima i pružio neki razlog mladima zašto bi oni glasali za njega. Sve u svemu, većina predsjedničkih kandidata se bazira na ovu stariju grupu građana, penzioner, obećanja penzionerima i tako dalje. Vrlo malo njih se obazire na nas i želi nama nešto da ponudi u ovoj Srbiji. Zato što većina mladih je li posle završenog fakulteta, normalno na budžetu, odlazi iz Srbije i nikad se više ne vrati. Vjerovatno će to biti i sa nama. Mi ćemo se naravno boriti da ne bude tako. Naravno, borit ćemo ali, se svi. Evo, penzioneri imaju svoju stranku, oni su shvatili da tako mogu da utiču na neke stvari u državi. Šta je problem sa mladima da oni, evo, ne znam, imaju neku grupu građana ili nešto? Pa evo, ja mislim da su nekako, mi kao narod, Srbi kao narod su uvijek bili, kad je god moglo na nešto da se pobuni, kad god mogla da izbije neka pobuna, Srbi su se bunili. Evo, na primjer, ja sam čitao, mi naravno nismo bili akteri tih događaja. Stari građani se sjećaju studentskih demonstracija, 96. ne znam, i koliko ih je bilo, 91. treće. Ne? Mladi su ustajali, borili su za svoja prava. Ali opet, i kada su ustajali, nakon toga, oni nisu dobili za ono što su pokušavali da se izbore. Tako da mislim da u tom nekom pitanju zašto mladi danas ne ustaju za svoja prava, zašto se ne bore, mislim da opet imamo taj odgovor u prošlosti, da čak ni kad su se borili za njih, oni nisu, i kada su oni bili glavni, da kažem, glavno glasačko telo, njima ta prava nisu bila ostvarena. Tako da tu može da postoji jedan razlog zašto mladi danas, kako da kažem, su potpuno ohlađeni od ovih izbora. Da bih se složio sa ovim što je Marko rekao i da mi jednostavno ne vidimo. I ako bi izašli na ulici, ako bi nešto uradili ili pokušali da promenimo nešto što nas ne zanima, nebitno dalje politika ili neka druga sfera života, šta posle? Mislim da bi se to nekako zataškalo, bit će, ne znam, imamo primjer i prosvetara koji štrajkuju već koliko godina nazad. Ja mislim da mi od prvog našeg razreda, osnovne škole pa sve do sada nismo imali jednu godinu gde nije bio neki štrajk, makar jedan dan. I sad, vi kad pogledate to i kad kažete, pa ti ljudi već koliko nazad godina štrajkuju i trude se i muče se i bore se, opet ništa nisu radili. I mislim da je to jedna od stvari koje nas, tako reći, malo guši što se tiče tih i pobuna i nekih daljih promjena u tom nekom smislu da nešto uradimo. Ne vidite svrhu. Da, to na primjer, Igor i ja i naši vršnjaci, jedna grupa, smo pokušali da osnujemo neku volontersku organizaciju na nivou grada Čačka. I na čemu se završilo? Završilo se na tome da više niko tome ne priča, to je zaboravljeno, nikoga ne interesuje. Ovdje u Čačku nisu vidjeli potencijal, jeli toga niko nije htio da nam pomogne i to je to. Sve u svom. Bo, ja ću da dam jedan, mislim, banalan i prost primjer, ali nažalost omladina i da kažem litavi. Ja sam dva mjeseca u odjeljenju u učionici primećivao da sijalica treće i stvarno je ometala i eto, ja sam htio da im dokle će, tako da im je, hoće li neko da ode do domara? Apsolutno niko. Mladi sve doživljaju, sad ću žargonske se izrazim, sve im je cimanje, sve se smaraju se, nekako ne mogu da oni, ne vide interes u nečemu, onda apsolutno neće da se angažuju. Evo, ja bih iskoristio ovu priliku da obavestim i da pozovem mlade u 10 u subotu je pod pokroviteljskom kancelarije za mlade organizovano čišćenje obale Morave. I vidim da je ta akcija, bar na društvenim mrežama, onako malo i uhvatila maha, pa ćemo vidjeti u subotu ko će se odazvati i da će se za neki posao i odraditi. Da. A recite mi, da li ste imali u školi neke diskusije, rasprave o građanskom aktivizmu, da li ste razgovarali sa profesorima o vašim pravima, o načinima kako da dođete i ispunite ta neka svoja prava koja imate? Da, mi u gimnaziji, učenici gimnazije, a verujem i učenici ekonomske škole, mi imamo predmet Ustav i pravo. I na tom predmetu mi dosta polemišemo o politici, o demokratiji, o kapitalizmu, socijalizmu, neoliberalizmu, o izbornom sistemu u Srbiji i izbornom sistemu, na primjer, u Americi. Radili smo izborni sistem u Americi. I mislim da taj predmet, kroz taj predmet, naš profesor nam omogućava neko elementarno okvirno znanje o politici. I mislim da je
taj predmet veoma kvalitetan, da pruža neku osnovnu informisanost, da budi neku, da kažem, svest mladim ljudima koliko je bitno da mladi birači učestvuju u formiranju vlasti. Ja bih se samo nadovezao na ovo što je Marko rekao i složio sa tim što je rekao, ali mene to samo brine da je to samo jedan predmet. I to jedan predmet kod nas sad, konkretno u četvrtoj godini. Mi stvarno na tom času i polemišemo i pričamo i objašnjavaju nam te mnoge stvari, profesor Kata. Ali šta je do tada? Šta je do tad rađeno? Šta se radi u drugim školama gde nema ustavi pravo? Ne znam, u ekonomskoj znam da ima i da mislim čak da ima od treće godine. Ali šta je u ostalim školama? Tako da je to jako bitan i važan predmet i da ima u školi, ali to je na kašiku, što se kaže. Generalno mi imamo tu privilegiju da su nam zaista mnogi profesori u gimnaziji kompetentni da nam predaju to što predaju, da prenesu znanje i nije to samo ono, mislim, što je mnogo dobro, to nije samo ono šturo diktiranje iz knjige, naravno, i priča se tu i uče se stvari iz opšteg života i ono što će nam i najviše i trebati nakon te gimnazije. Tako da u nekim manjim objavima mi se susrećemo i ranije sa svim tim pravima, ali mi smo gimnazija, a šta sa onima koji se ne susreću ranije? Mislim da generalno treba više budućnosti edukovati mlade u tom nekom smeru. Recite mi, da li smete da iznesete svoje mišljenje otvoreno, za koga ćete glasati ili se ustručavate ili... Pa smemo da iznesemo, ali ne danas. Da. Uopšte da li smete da iznete stav u školi? Mislim da nije problem da nekom razgovoru reći pa za taj kandidat mi se sviđa ili sviđa mi se ta stranka. Mislim da to nije problem. Da, ali mislim da ćete se složiti sa mnom da ako... Mi, naš četvorica, kada bi bili sami, mislim da bi mi mogli da iznesemo između sebe jer nas to interesuje. Koje su naši favoriti, za koga bi glasali. Ali mislim da konkretno druga deca imaju problem s tim, da u nekom širokom auditorijum ljudi da se boje osude. Jer, da se ne lažemo, ipak politika danas kod mladih je tabu tema. Steče se utisak da mi nismo kompetentni da pričamo o tome, da su to jedne šture teme, da to nikog ne interesuje. I mislim da takav način gledanja pokazuje jedan potpuno iskrivljeni sistem vrednosti. Mislim da u politici treba da učestvuju i da nikog ne treba da bude sramota da se izjasni pred drugim ljudima za koga bi glasali, jer samim tim oni određuju sami sebi sudbinu. Dakle, na neki način utiču na svoj dalji život, na svoj dalji sudbinu. A podstiču li vas profesori da se prosto borite za neke svoje ideje, stavove? Ulazite li u diskusije, rasprave? Prosto podstiču li taj pluralizam? Naravno da nas podstiču. Podstiču nas da menjamo nešto u ovoj zemlji. Bez obzira kakvog su oni političkog mišljenja, znači, mi to ne znamo, ali oni nas podstiču da mi idemo pravo, da ne zastajkujemo, da biramo najbolji mogući put i da menjamo nešto u ovoj državi. Apsolutno. Profesori su ti koji nam iznose ne nameću ni nama njihova mišljenja, njihove stavove, također ni ne pomišljaju da nam nameću, na primjer, kandidata za koga treba glasati, toga apsolutno nema, to je odsutno u gimnaziji, ali nas postiču, nekako nam, daju nam neki vetar da sutra ne ćutimo, ne dozvolimo da neko... Neko koji, za koga vidimo da je ispod nas i intelektualno i na obrazovnom nivou ispod nas, sa možda kupljenom diplomom ili tako dalje, da ne ćutimo, da se borimo za prave, mi smo u Srbiji, nismo mi u istoriji, u prošlosti ćutali nikome i nismo se ne borili, da kažem, uvijek smo se borili, tako da. Ja bih se samo nadovezao za ovo, za profesora, mislim da oni stvarno tu imaju jako veliku ulogu i mislim da ispunjavaju tu ulogu kako treba. Ne u smislu glasajte za tog ili tog ili oni su dobri, ovi su loši, već borite se.
na nekim svojim primjerima, ne sad samo za ove štrajkove, već i u mladosti gde su se oni borili i istrajali, i mislim da je to jako dobro da oni nas guraju da se mi probijemo za naša prava i da mi ta naša prava nikad i neke stvari koje nam se ne sviđaju nikad ne pustimo sa strane i kažemo pa nema veze, nek bude kako bude. Ja samo još izvinjam, ne zaboravite, gimnazija bila Pijemont u onom velikom i najmasovnijem do sada štrajku prosvetara. Naša čačanska gimnazija i ti naši profesori su bili na mitinzima, odnosno ne mitinzima, kao govorima, protestima i na binama, za mikrofonima, baš ti naši profesori su bili ti koji su predvodili te štrajkove, tako da sigurno nama ne manjka bunta sa njima. Dobro, a recite mi, kako vam izgleda ova kampanja, koliko ste uspevali da ispratite i koliko ste uopšte pratili, kako biste je prokomentarisali? Pa ovako, izgledaju nam kao i sve ostale do sada. Mi nismo mnogo stari, ali za neke izbore smo već pamtimo, da. Da, bili su i prošle godine. Da, da. I mogu reći da, kao što je Marko malo pre rekao, eto te reklame nisu iste, ali slične su i ista su obećanja koja se očigledno nikad neće stvarno desiti. Sve u svemu slična su obećanja i slične su kampanje kao i sve ostale. Sve u svemu, sve već viđeno. Dežavu. Pa, izvinite, gospodine Ivaniću, samo da kažem da ako pogledamo i u istoriji vidjet ćemo da su slične kampanje vođenje i pre Drugog svjetskog rata. U mojoj porodici je ostalo svjedočenje da 1938. kad su bili izbori, to je mom ocu prenao njegov deda, pa na seoskom mitingu ista su bila obećanja, čak su i delili poklone neke ako glasaju za njih i ništa se toliko u tom smeru nije promijenilo. Obećanja uvijek postoje. Recite mi, verujete li vi da izbori mogu nešto da promijenu? Pa, evo, ja mislim da izbori, kao i predsjednički izbori, svakako mogu da donesu na neki način neku promjenu, samim tim da su oni nebitni i da su nevažni, mislim da se ne bi ni održavali. Apsolutno. Tako da, ovim putem pozivam sve mlade građane, a i starije, da izađu na izbore, jer ovi predsjednički izbori mogu biti jedna prekretnica u daljem toku političkog života Srbije. Samim tim što se održava izbori, dakle, to nije jedna perfidna stvar, to nije jedna mala stvar, nije to slučajno. Nisu predsjednički izbori raspravljeni slučajnošću. Dakle, imaju neku važnost, imaju neku težinu i donose promjene svakako. Ja bih samo nadovezao na ovo što je Marko rekao i slažem se sa tim i da kažem samo da nisu važni, sigurno ne bi bilo ovoliko priče o izborima, ne bi bilo ni ovoliko reklama o njima, mitinga i tih stvari, tako da su sigurno važni i sigurno mogu da promene. To je sigurno, zato što ako ostane isto i to je neka, to nije promena, ali ako se nešto drugo desi, to je promena. Tako da mislim da mogu da promene. Da, u svakom slučaju možda su ovo jedni od važnijih izbora u proteklih, ajde da kažem, pošto ih je bilo često 5-6 godina, da. Pa dobro, ne baš od Miloševića, ali u proteklih nekih 5-10 godina sigurno jedni od važnijih izbora u našoj zemlji. Pa da nisu važni, ne bi ni toliki predstavnici i posmatrači došli iz inostranstva i drugih, evo baš. Samo neko se nek proračuna koliki uliv novca ima ta izborna kampanja. Samo ta cifra će vam pokazati koliko izbori nose važnost. Sve u svemu da ne verujemo u promjene, verujem da niko od nas ne bi ni izašao na izbore. A i mi ne bi bili sad ovde da ne verujemo to. A sigurno će promjena doći, niko se nije kandidovao, tako da drugačije će biti. Što druga biti sad, kako i šta, to je da vidimo. Dobro, a koliko u vašem ličnom izboru ima značaj, na primjer, recimo, ideologija, koliko ima odnos prema Evropi, koliko odnos prema Rusiji, šta je vama ovako presudno pri tom izboru? Pa ja mislim da je to važna tema za odlučivanje gde i šta, ali mislim da je još važnije da političari prezentuju to kako zaista izgleda, da jednostavno ne može se bez jednog i drugog. Jednostavno ne možemo izabrati samo Evropsku uniju ili samo Rusiju, zato što kad bi izabrali samo Rusiju, pa mi smo na Balkanu, mi smo u Evropi, kako sad mi, različito od svih ostalih, a opet kad bi izabrali samo Evropsku uniju, ni to nije baš u redu i nije dobro po nas i našu državu. Tako da mislim da je to jako bitna stavka u svim političkim strankama i partijama da se izjasne i da kažu kako i šta vide kad bi oni došli na vlast. Da, i samo da se nadovežemo,
da li Srbija ide ka Evropi ili da li Srbija ide ka Rusiji, to je, ja mislim, jedna od čak presudnih, da kažem, tačaka, odnosno stvari koja će privući omladinu, bar u nekom mišljenju, jer od davnina, od vajka da se u Srbiji, dakle, vodi polemika da li će ka Zapadu, da li će ka Rusiji. Čak sa više, mislim da to kod mladih građana, da je to možda je čak jedini motiv da glasaju za neku političku stranku. Upravo ta orijentacija političke stranke, da li će ići ka Zapadu ili ka Istoku. Jer realno gledajući postoji i veliki broj mladih koji nisu dovoljno informisani, ne znaju dovoljno o programima političkih stranaka, već ih dele samo ovi idu ka Rusiji, ovi idu ka Evropi, ja glasam za ove koji idu ka Rusiji ili glasam za ove koji idu ka Evropi. Tako da svaki birač traži razlog za glas u tim nekim ideologijama. Dakle, da li istok ili zapad. Pa sigurno da je bitno da li neko ide desno ili levo. Mi u 19 godina do 18 moramo znati šta je levica, šta je desnica, šta je Rusija, šta je zapad. Ali generalno ako se posmatraju istraživanja pojedinih instituta, vidjet ćemo da su mladi do mladi, eto šta su mladi ljudi, znači šta su oni odredili ti instituti, da su mladi opredeljeni za istok, odnosno Rusiju. Opredeljeni su za Kinu, kao što za istok, ne znajući koliko su zapravo sa ekonomske strane, sa kim Srbija više sarađuje, sa kim ima izvoz, ko to daje do bespovratne kredite, ko je to davao u neposrednoj prošlosti, da li je to Zapad, da li je Rusija, ali generalno onako kad na papiru, svi su za Rusiju, svi su za istok mladi. Da, mislim da taj podatak koji je izneo Igor, da treba da raduje nas, građani mlade, jer izgleda da mladi u Srbiji imaju pravu orijentaciju kuda se zemlja treba ići. Kada omladina sedne ovako za jedan sto i kad kaže, pa Igor, za koga ćeš ti glasati? Ja ću glasati za njega. Pa, evo, izrazit ću se, pa brate, on ti je proevropski orijentisan, gdje ćeš da njega? Pa ja ne želim za rusofila da glasam. Okej, mi smo na Balkanu i mi ne možemo. Da, raskrsnici. Ni bez jednog, ni bez drugog. Koliko je uopšte mladih bilo u Rusiji, a koliko je bilo u zemlje Evropske unije? To je sjajno pitanje. Mi konkretno u gimnaziji nismo bili na Zapadu, bili smo u Evropskoj uniji, u Grčkoj u drugoj godini, u Italiji u trećoj godini, tako da nijemo opcije uopšte da se ide u Rusiji. Da, ali eto, to je dobro pitanje. Koliko mladi bili u stvari u Rusiji i na Zapadu? Ako bi pitali nekog građana Srbije ili mladog čovjeka, kako bi ti želeo da živiš? Sigurno će ti reći, pa želeo bi da živim kao što žive ljudi u Nemačkoj. Ali opet taj građanin, taj omladinac, da kažem, opet može 90% slučaja da se desi da on bude orijentisan ka Rusiji. Dakle, postoji neka podela i u tome. Dakle, neki život, želeo bi da mu životni standard bude kao na Zapadu, ali opet bih hteo da mu... Da živi u Rusiji. Ne da živi u Rusiji, nego da se okrene, dakle, toj nekoj evroazijskoj integraciji. Ali svakako da najbolje, ja mislim da bi najbolje za Srbiju bilo da bude okrenuta ka istoku, ali da ima životni standard kao što ima u Nemačkoj. To bi bilo neko savršeno rešenje. Ja mislim da bi Srbiji najbolje bilo se okrene ka Srbiji, da pliva onim vodama koji bi bili najpogodniji za ovaj naš srpski brod, da se gleda pre svega interes Srbije. Ako će da bolji interes Srbije bude ka Zapadu, da se kombinuje i sa Istokom, okej. Mislim da mi treba da radimo u budućnosti ka tome da nama, običnim građanima, bude bolje, da budu veće plate, da budu dostupačnije, ne znam, neke socijalne potrebe i tako, da školstvo bude bolje, da zdravstvo bude bolje, da, znate, uslovi u školi su kreda i tabla. Nije se mnogo promenilo u odnosu na naše roditelje. Te klupe, baš sam danas pričao sa jednim profesorom, te klupe su u prosjeku stare 25 godina. Mislim, od celokupnog budžeta koji ide Ministarstvu prosvete, 95% budžeta ide na plate profesora. Znači, samo 5% ide na neko usavršavanje, odnosno na neko unapređenje postojećeg stanja. Pa, evo, mogu samo nešto da dodam. Malo nas je kročilo uopšte ka istoku. Obično svi idemo ka zapadu. Ali jednostavno taj pravoslavni duh, pravoslavlje i raniji istorijski događaj nas više vežu
Ne zaboravite, sutra je 24. marta. Za majku. Pa da. Ja bih ovdje se samo nadovezao na Igora što rekao interesi Srbije. Mislim da je to ključna stvar, ne da li je istok ili zapad, nego interesi Srbije. E sad, ako su interesi Srbije ka jednoj ili ka drugoj strani, tako treba. Interesi Srbije, to je ono što je ključno za Srbiju. Da. Da. A recite mi, koliko vam je bitno, bitan program stranaka, odnosno ta ideologija, levica, desnica, da li ćete sutra imati besplatno obrazovanje, besplatno lečenje? Da li ste uopšte upućeni koja stranka to zagovara? Pa Marko je rekao već da kod mladih veliku ulogu igra to da li ste opredeljeni ka zapadu. Da, ka zapadu ili ka istoku. Većina mladih, baš veliki broj, ja bih rekao, Marko je rekao 90%, ja bih rekao i više, ide ka istoku i kažem, majka Rusija. Tako da, mnogo, izuzetno cijeli. Ja bih se nalezao na Petra i rekao bih da je to u našem ovde okruženju, Čačak je homogena sredina, ali mislim da nije tako u Beogradu ili dalje u Vojvodini, u Novom Sadu, gde ima malo više heterogenosti među svim pogledima. Mislim da je ovde to više, da ne kažem, na primjer, da sam ja za skroz zapad ili skroz istok, ali ponavljam, Srbija na prvom mestu i da je to naš najveći patriotizam ako gledamo srpske interese. A što se tiče zapada, mi bi svih volili život sa zapadnim prihodima i standardom zapadnim, ali još uvek mislim da to će biti i u našoj generaciji, možda i u generaciji naše dece, ali vremenom, nažalost, stvari se brzo zavrljaju. Pomenuo sam sutra 24. mart, pamtimo mi smo mali bili, ali pamtimo patnje naših roditelja. Vi to mnogo bolje znate, bombardovanje i još je to sve vruće i sveže i žrtve se broje i dalje, tako da još uvek je gorak ukus ustima kad se izgovori taj zapad, a pogotovo Amerika. A dobro, recite mi koliko cenite, odnosno šta cenite kod političara, koliko vam je važno, da li je on dobar, ne znam, orator, znate li koje škole završio, ko je kupio diplome, ko ne, da li to utiče na vas? Najviše to što ja lično cenim kod političara jeste ta sposobnost da neke svoje ideje iskažu građanima. Sad, da li su to, ta tema sa diplomama se provlači dosta ovih dana kroz medije, da li je neko kupio diplome ili nije, mislim da je to malo irelevantna tema. Jer, mislim, da tom nekom temu treba da se pozabave neke više institucije. Dakle, ko su ti ljudi koji nama obećavaju bolje sutra, kakve oni kvalifikacije imaju, kakve oni sposobnosti imaju. Dakle, koliko toga oni realno mogu da ispune od toga što nam oni kažu. Dakle, mislim da veoma je kompleksno to pitanje da li političar ima diplomu ili ne. Mislim, evo, ograđujem se od svega, ali znam, bila je medijska hajka na predsjednika Srbije, Tomislava Nikolića, i njegovu diplomu. Dakle, da li je on polagao, ne znam, ispit, da li je polagao ispit u nedelju ili ne znam već koji dan. Znači da je to jedna ozbiljna tema i da se javnost u Srbiji treba još ozbiljnije pozabaviti time, da se utvrdi da li je on kompetentan da vodi narod, da li ima neke, da li on ima neke u stvari sposobnosti, da iznese tu težinu titule predsjednika Srbije. Pa, mislim da je prošlo vreme Miloša Obrenovića, koji je bio nepismen. Činjenica je da, pogledajte koliko je Britancima bitno gde je, koliko je kompetent, koliko je školovan uopšte za tu neku profesiju. Mislim da je jako bitno da onaj koji nas vodi u ovom trenutku ili nekoj budućnosti, treba da bude uzor, na primjer, nama mladima. Iako ga ne podržavamo, treba kažemo, ok, taj čovjek je uspešan, taj čovjek je imao visok prosjek na fakultetu, taj čovjek je doktor nauka, ima pravo to da nam kaže. Ali, s druge strane, ne treba da se demorališemo ako imamo činjenicu da ne znamo da li uopšte naš trenutni, još koji dan, trenutni predsjednik države ima završen fakultet. Ne treba se demorališemo i treba da upišemo naše škole, mi smo završena godina, naveliko spremamo prijemi za fakultet željeni, tako da treba da grabimo velikim koracima napred, uprkos skupljenim diplomama, uprkos tim ljudima koji nam smetaju sutra da se zaposlimo,
ali mi ćemo dokazati da smo sa opravdanom tom diplomom bolji od njih, da je to validnija diploma. Ne možemo i ne smemo se utopiti u ono gde smo danas, bez obzira kako je to danas. Normalno da je savršeno, nije, ali ne smemo i moramo težiti ka tome. Znači, ne interesuje mene da li neko ima kupljenu diplomu. U stvari, interesuje me. Ali moram ja da idem ka tome da ja sutra nemam tu kupljenu diplomu i da završim fakultet i da mojoj deci pokažem kako će i oni završiti fakultet i kako moraju i kako bi trebalo sutra u životu da idu, kojim putem i šta da radi. To je da se radi na tom nekom pravom sistemu vrednosti. Ja samo slažem se što Đuka rekao što se tiče diplome. Ako neko može, ako već kreće priča o tome diploma ili ne, mora da ima da bi to priča. A šta kod političara najviše ja cenim, to je neka njihova realnost. Da ne budu baš sad toliko nerealni pa da obećavaju neke velike stvari koje i mi i oni u tom trenutku znamo da su nemoguće. Ta neka doza realnosti je, barem kod mene, najvažnija kod njih. Da, ali vidimo da prolaze obećanja da moramo se Srbi generalno narod koji voli vole da ih malo političari lažu. To je apropo obrazovanja, to je apropo našeg obrazovanja, to šta mi, u šta mi verujemo. Ja mislim da mi ovde ne bi verovali neke stvari kad bi stavili sad da to je tako, mi bi rekli pa to je nemoguće. Ali neki ljudi bi rekli da je moguće, zato što ne znaju. Tako, mi smo nacija, 40% Srbije je nepismena. Ja mislim da je više. Da, možda i više. Preko milijon. Da, što je tragično. Samo 11% ima završenu višu školu ili fakultet. To su i dobri podaci. Bilo je oko 6-7%. Izvini, molim te, samo kažem, mi smo ljudi, mi moramo u nešto da verujemo. Tako je to, sad verujemo u obećanja političara u te kampanje. Da, tako smo mi i Srbi nacija. Bože moj, nada poslednji umet. Što se kaže? Koliko imaju roditelji uticaja na vas, na vaš izbor, za koga glasati? Pričate li o kući? Pa naravno, mi smo projekcija naših roditelja. O politici? Pa sigurno pričamo. Ja smatram da roditelji u 95% slučaja imaju uticaj u našim odlukama. A kamo li u nekoj našoj političkoj orijentaciji? Mislim da oni imaju presudni, kako da kažem, značaj u tome za koga ćemo mi da glasamo. Samim tim, verujem da u kućama, u porodicama, u kojima se više priča o politici, da će ta deca imati kasnije veću, kako da kažem, težnju, odnosno imat će više svesti o tome. Sad, normalno da, ako se uzimam, na primjer, sad u mojoj porodici priča se o jednoj političkoj orijentaciji, na primjer, o tome da Srbija ide ka Rusiji. Ja sigurno neću razviti stav o tome da ja treba da idem u Evropi, jer naravno nama su roditelji jedni od najvećih uzora i oni su najkompetentniji u tome da nas izvedu na pravi put, pa i u političkom smislu za koga ćemo mi da glasamo. Tako da oni imaju, sigurno je da su oni jedan od presudnih faktora za koga će mladi da glasaju. Pa činjenica da smo mi projekcija naših roditelja, kao što sam rekao, ali i to što je rekao Marko. I mi treba da učimo na onim greškama koje su naši roditelji uradili, napravili. Mi smo sad ta generacija, naši roditelji su ta generacija koja je 90-ih stasala i imala je priliku da prođe kroz ovo, kroz što mi sad prolazimo, jer od 90-te su bili prvi parlamentarni izbori i konkretno ja imam tu životnu lekciju nasleđenu od oca koji je poletan bio za jednim liderom, za jednom ideologijom, za čovjekom koji je plenio mase. I kada je shvatio da to nije baš tako bajno i sjajno kako taj čovjek obećava, shvatio je šta su zapravo ti lideri stranaka vođe i od malih nogu on mene uči da ne verujem toliko, da polako sa rezervom i sa kočnicom sve to primim k sebi i da budem oprezan. Sve u svemu, bar mene, verujem i složit ćete se vas, roditelji nikada mi nisu nametali, ti ćeš tako, imam svoj izbor, ali jednostavno moram izaći na izbore, mislim ne moram, ali to je... Moraš.
građansko pravo. Da, to nije građansko pravo, mislim da je to građansko obaveza, jer u nekim zemljama neizlazak na izbore čak je kažnjivo. Da, da. Moram izaći i pokušati da promenim nešto. Neće ona meni reći, Petre, glasaj za njega. Nego, izađi na izbore i glasaj za onog ko je tebe okupirao. To je to. Dobro, da li uočeš na ginje levice? Pa da, ja bi samo s tim složio, ali to što vam kaže, ne vjerujem da se u bilo kojoj porodici kaže, e, ti moraš da glasaš, ne veli glasamo za njega. Ali, na primjer, kad se pokrenu neka tema, on ili on, i onda se diskutuje o tome. Ali niko nikad, ja mislim, neće reći svom detetu za njega da glasaš, ili on je to i nemaš ti tu šta da razmišljaš. Mislim da je jako bitna porodica u svakoj odluci, a kamoli o toj za koga ćemo glasati. Tako da imaju sigurno veliki faktor uopšte u celom životu, kamoli sad u politici. Da, oni nama nekim njihovim stavovima nas usmeravaju ka tome za koga ćemo mi da glasamo. Dakle, oni su... Mi reflektujemo neke njihove stavove, neke njihova ponašanja i neko njihove shvatanje. Naravno, to je prirodno. A kako se informišete, koje medije pratite? Vidimo da na pojedinim medijima se forsiraju te reality programi. Šta mladi danas prate, gledaju, slušaju? Mislim da konkretno mi i naše okruženje izbjegavamo te tabloide svakodnevne, gdje na naslovnoj strani možemo vidjeti neku starletu koja je polugola, pored, ne znam, neke ikone. Ima i toga, reprodukcije neke ikone i izbjegavamo tu vrstu žute štampe, slobodno da nazvem. Deep Informer. Ako vi tako kažete. Da, Deep Informer. Ali konkretno ja sam sklon tome da prelistavam nedeljnike, magazine koji su validni, mogu slobodno tako kažem, za koje pišu osobe koji su daleko kompetentne za pojedine teme. Ali naravno tu je i Novost i Politika koji imaju dugu tradiciju i mogu da se prelistaju slobodno. Da, evo, na primjer, ja najviše... I lokalni portali medija. A evo, ja, za razliku od Igora, nisam nešto, nemam tu kulturu da kupim novine pa da čitam, već, hvala Bogu, svi imamo telefone, pametne telefone, imamo internet i... Mislim da je na neki najbrži, a najlakši način možemo da se informišemo preko putem interneta. A i samim tim, kad god uđete u neki elektronski mediji, na neki elektronske novine, vi uvijek imate, ako obratite pažnju sa desne ili leve strane, uvijek imate neku reklamu, pogotovo sad u ovim predsjedničkoj kampanji, uvijek ćete vidjeti lik nekog političara, neku njihovu floskulu i... Razumijete što hoću da kažem, dakle... Danas, mislim da se mladi, pogotovo naše godište, najviše informišu putem elektronskih medija, putem društvenih mreža, ne znam, Facebooka, Instagrama. Ja mislim da je to postalo jedno od najjačih oružija političkih stranaka. Pa to mi se doći činjenica da imaju aplikacije već prijavljenih stranaka, kandidata. Ja mislim da najviše informacije dobijemo odatle. Mislim, ne znam, koliko ste puta prošli ovih dana kroz Čačak, i koliko ste puta primetili plakat, ne znam, nekog političkog kandidata. Mislim da je to već malo i zastarelo, da su te plakate pregazilo vreme i da se glavna politička kampanja odvija na internetu, na društvenim mrežama. Da, uđemo na YouTube. Jer je najdostupniji. Naprimjer, YouTube, slušam pesmu. Na sred pesme izađe mi reklama, nebitno koga sad, a to je malo... Da, to je već bombardovano. Baš su onako bilo i ja, ponekad i čip se plašim da otvorim da ne izleti reklama po jednom političaru. Koja je to najveća laž koju ste do sada čuli od naših političara? Hoćemo reći. Ajmo, ajmo. Najveća laž koju sam ja čuo jeste nacionalna penzija za majku koja ima treće dete. To je u tom trenutku meni već bilo, Bože, gde sam ja, šta ja ovo slušam? Nemamo za penzije penzionerima, ali mi ćemo davati treću penziju. Davat ćemo nacionalnu penziju za treće dete, to je već, znači to je nemoguće, tako da, to je jedina koju sad mogu da se sjetim, ali sigurno ih ima ihaha. Najveća laž koju sam ja čuo, da se u Srbiji trenutno živi bolje. Petre? Najveća laž sigurno jeste da se... Da se u Srbiji živi bolje, sigurno, eto, ne mogu sad. Da se u Srbiji živi bolje nego juče, a gore nego sutra. Markove reči su mi okupirale. Mislim da je najveća laž koju često, nažalost, čujemo,
Srbija će živjeti bolje, u Srbiji će se živjeti bolje, pogotovo dodaju i ono u posle ovih izbora. A mislim da je najveća istina kad pojedini političari pre izbora kažu posle ovih izbora živećemo bolje. Tako da oni sigurno žive bolje posle izbora i pogotovo ako dođu na vlast. Da, i još nešto. Nacionalni dug Srbije se smanjuje svakim danom. Ne verujem u to. Mislite li da bez članstva u nekoj stranci sutra nećete dobiti posao i da li bi se učlanili u neku stranku ako bi to bilo uslov? Ja bih ovde da se prvi izjasnim oko toga. Mislim da nije potrebno. Ne mislim, nego znam. Moji roditelji nisu politički aktivni, nisu ni jednoj stranci, a imaju posao. Tako da mislim da može. E sad, što se tiče novih generacija i nekih novih poslova gde sad, ne znam, ja sad sutra treba nađem posao, mislim da je jako veliki faktor. I ako ne bi trebalo, ako ne sam da bude, mislim da je jako veliki faktor. Da li bih se ja učlanio u stranku zarad nekog posla, pa sigurno da bih lagao bih kad sad rekao ne bih, ja sam takav. Kad bi sad razmišljali o tome, porodica, deca, male ili tako, već trebam da imam porodicu, onda bi sigurno to uradio zarad posla. Pa iskreno ne želim da mislim i da verujem u to. Zato učen sam od malena da ne budem učlanjen u stranku, da ne bi trebalo da budem učlanjen u stranku i da težim ka ciljevima svojim u životu i da će me to dovesti do željenog položaja. Pa ja profesijom koju nameravam da se bavim, ona isključuje članstvo u stranci, takođe isključuje činjenicu subjektivnosti. Ja težim ka tome da budem što objektivniji i mislim da neću biti stavljen pred svršen čin da se učlanim u neku stranku. Zaista to ne bih hvala. Marko? Ja smatram da to ne mora biti, da učlanjenje u stranku ne mora biti presudan faktor za to da li će neko dobiti posao. Jer, na primjer, opet sve to zavisi. Ako se zaposlite u nekoj državnoj instituciji, instituciju koju kontroliše država, svakako da će u nekoj meri imati uticaj to kako ste vi politički opredeljeni. Ali opet, s druge strane, ako radite u nekoj privatnoj firmi, ako imate svoj privatni biznis ili posao, mislim da vi nemate razloga da mislite o tome da li je on naklonjen opoziciji ili poziciji. Mislim da opet sve to zavisi od nas, dakle, kakav mi posao tražimo. Da li tražimo posao u državnom sektoru, ili da li ćemo se zaposliti u privatnom sektoru? Pa da, baš danas su najviše na udaru države baš upravo ti privatnici i ljudi koji rade kod njih, zato što su baš, mogu reći, manje opredeljeni za neke stranke nego iz državnog sektora. Mislite da nema zaštitu? Pa, nikako. A dobro, da li biste učestvovali u radu, evo sada neke stranke da vas pozovu, da li biste lepili plakate, da li biste pristali na to? Samo zakačkite. Pa sve zavisi koja stranka, politička stranka me pozove, da li ona odgovara nekoj mojoj ideologiji. Plakate sigurno ne bih lepio, jer kao što sam malo pre rekao, mislim da je to već prevaziđeno, da je to, da kažem, banalno. Ali kad ću na Facebook sliku? Pa da, mislim, ako bi se bavio predsjedničkom, ako bi se bavio političkom kampanjom, isključivo bi to bilo preko elektronskih, preko medija, jer mislim da samim tim tako narod ima, to je prilika za političke stranke da ih narod čuju i vide. Više nego tako što ću ga lepim plakati. Ja nikad ne bih na taj način sarađivao sa nekom strankom, ali u prošlosti sam imao priliku da sa jednom političkom opcijom pravim istorijske tribine i ne bih se libio da u budućnosti sa nekom drugom političkom opcijom uzdižem kulturne vrednosti i tradicionalne vrednosti srpske i srpske istorije srpskog naroda i samo to podizanje nacionalne svesti, pa koja god to stranka bila. Mislim da u tom nekom smislu zaista ne bih imao dilemu da li bih sarađivao sa njim. Po prirodi mlad čovjek treba da bude buntovan, da se bori za bolje društvo. Zašto toga nema danas? Evo recimo, šta bi vas podstaklo da izađete na neki protest, da se borite za neke ciljeve, ideje? Pa mogu da se nadovežem na odgovor koji sam dao ranije. Dao sam primjer proteste studenata 96. godine. Tada su mladi bili, dakle, motivisani. Motivisani su bili bedom, sankcijama, inflacijom u državama, da svojim nekim glasom da oni naprave bolje sutra za njih. Naravno, do toga im je došlo, realno gledajući. U Srbiji se ne živi bolje. Tako da mislim da današnja omladina na neki način jeste revoltirana tim nekim zanemarivanjem omladine u tom nekom učestvovanju vlasti.
Druga stvar, danas u Srbiji, kod omladine, hteli mi to da priznamo ili ne, sasvim je pomeren sistem vrednosti. Mlade više ne interesuje, dakle, dok su pod okrenju roditelja, njih politika ne interesuje. Sve što im treba u životu, pruža im roditelji. Dakle, tek kasnije kada oni postanu sami svoji ljudi, kad postanu radnici, kad postanu, ne znam, porodični ljudi, tek tako počinje da ih interesuje politika. Ali sami ste rekli da, evo, mlade dosta vremena provode na društvenim mrežama, imaju priliku da vide kako vaši vršnjaci žive na zapadu. Zašto im to nije podstrek, eto, da se bore za bolje društvo? Bar naš četvorica, izuzetni buntovnici. I sve bi uradili da promenimo nešto. Ali problem je što smo samo naš četvorica ovdje. I problem je što većina omladine nije takva kakva jeste. Gledaju oni slike, prate oni šta se dešava u Nemačkoj, šta se dešava na Ibici tamo. Ali to ostaje na tome, to ostaje na tome. Da, pomenuli ste malo pre, izvini, pametne telefone, mladi se masovno pretvaraju u te telefone, a već sljedeća generacija će biti, neću kažem gluplja, ali telefon će biti pametniji od njih. Ako već i ne. Da. Ja bih samo nadovezao na ovo da jednostavno plaši me ta pomisla na to da mladi će reći pa evo imam primjer ovaj i ovaj, ništa nisu radili, koliko su se trudili, što bih ja. Mislim da je to ono što se kod mladih već uvlači u kosti. Što bi mi to radili? Neka možemo i ovako, neka nam može i ovako se živi. Tako da mislim da je to negde ono banalan primjer što sam rekao za profesore. Što bi, na primjer, sad tamo neko rekao, pa što bih se ja borio za svoja prava? Evo, oni se bore koji već niz godina sve gore i gore. Šta bi tebe podstaklo da recimo, izađeš i podržiš neki protest? Pa neke, šta bi to bilo? Neka, po meni, neka bitna tema. Nešto što bi u tom trenutku sigurno, ne znam, sutra da je bitno za moj posao, za moj dalji život u ovoj zemlji, da ako ne bih izašao, morao bi da odem. U tom slučaju sigurno bih izašao. Da, na primjer, kultura, obrazovanje, mogućnost zapošljavanja posle završenih studija. To bi mene svakako podstaklo, kada bi se pokrenulo to pitanje, svakako bi me podstaklo da više učestvujem u tim dešavanjima i kada bi se to dovelo u pitanje, svakako da bih izašao na ulice i izrazio neku vrstu svog protesta. Ali bio je skup, na primjer, kada je nastradao onaj dečko na trgu, kada je to bilo, ima godinu dana, i bio je, pam tak, godinu dana, bio je skup na trgu. Da. Nekoliko dana posle. Pa ja ne znam, nije to bio skup protiv nečega, to je bio skup podrške da se to više ne desi u budućnosti. Skup protiv nasilja. Skup protiv nasilja i ja sam bio učesnik tog skupa, ali mislim da je trebalo još mnogo, mnogo više mladih da dođe. To su uglavnom bili stariji ljudi koji je preko glave svih tih nasilničkih ponašanja, pogotovo u gradu Čačku. Ok, posle toga je napređena je bezbednost stanje u gradu, imaju često policija, na trgu uvek ima jedan policajac, to je zaista dobar podatak, ali nažalost moralo nešto tako da se desi, ali vratimo se ovim skupovima mladih. Mladi će pre da izaberu da gledaju telefon i da budu na Instagramu, da budu na Facebooku. Mi ne možemo mlade da pokrenemo u našoj školi. Mi smo prošle godine bili u tom, mislim i ove smo, ali prošle godine smo baš bili aktivni u đačkom parlamentu i mi smo imali sjajne... Bilo je dosta aktivnosti, to je naše što mi se zabrano. Jeste, ostalo na to, mi smo imali nevratne ideje, mi smo imali ideju da oslikamo našu školu unutrašnje zidove. Bilo je petice za bioskop. Jeste. I gde su ti... Ustalo je na ideji koja... Papiri, gde te potpisi, gde su? Sve ostane na ideji, sve je sjajno. Ajmo, hoćemo i kad, stane se sve. Mislim da je problem sa budućnosti mladih. Iz kog razloga? Oni su marginalizovani, to smo već konstatovali na početku emisije, ali šta je još jedan veliki problem? Brzo ću. Generalno, previše od 15-20 godina, profesori su počeli da, čini mi se 96. da su i oni krenuli da protestuju i profesorske plate su male, da se ne lažemo. A to su ljudi koji su, sa kim se mladi prvo susreću. Osnovna škola, srednja škola. I sad, ako dobri đaci vide da profesori imaju male plate, oni neće se odlučivati da upišu taj fakultet, da budu profesor sutra. Što bi on studirao, žrtvovao se za malu platu.
I sad, ko će postati profesor? Postat će profesori oni koji su bili loši đaci, za koje nema mesta na tim nekim fakultetima koji mogu, nažalost, da pošalju preko i u inostranstvo, van granica Srbije. I sad, ako oni koji su bili loši đaci postanu profesori, oni neće biti ni dobri studenti toliko. I sad, gde je naše školstvo ako su oni koji su loši, koji su bili prosečni za 15 godina? Prosečno će biti. A šta je prosek? Ako je ono što je dobro u plusu, a ono što je loše negativno u minusu, znači prosek je nula. Znači naše školstvo će u budućnosti za 15-20 godina biti nula. Na čemu smo mi? Znači, ponovo smo na tim obećanjima. Opozicija koja u 90% slučajeva pokreće te proteste, šta oni rade? Opet obećavaju. Ovi vam obećavaju, ovi vam obećavaju. Ja normalno buntovan sam, mlad sam, idem kao opoziciji, izlazim. Nebitno sad šta radim, ali predajem se. I šta oni urade, dođu i oni na vlast i budu isti. Pa ja sam, mi smo skloni bili da odemo i na skupove i poziciju i opoziciju, da vidimo šta ko priča, da, bi, da, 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 zaista, naše tvorica smo išli često i na jedne i na druge skupove, da vidimo čije su to reči slađe. Da, mislim da mladi ne treba ići samo na skupove ili kampanje onih političara koji njih konkretno interesuju. Vrlo je važno da izađu i na druge kampanje, da izađu na mitinge drugih političara, da vide šta oni to nude. Zašto se oni zalažu? I šta njima to može dobro da donese? Da, kad smo kod mladih, da li ste pratili kampanju Luke Maksimovića ili gospodina Belog, Prelatačevića? Zašto je on toliko popularan među mladima? Koji je vaš stav, vaše viđenje? Luka Maksimović, Beli, ja sam ga pratio u nekim ranim radovima na YouTube-u, on imao svoj kanal. Ja njega vidim kao jednog klasičnog satiričara. Dakle, on je iz neke, ajde da kažem, fore. Krenuo, prvo je počeo da se ruga političkim ovim strankama, predsjedničkim izborima, ali igrom slučaja on je postao jedan od ozbiljnih kandidata. To nam govori koliko su stari mladi, koliko su tu njegovu priču shvatili ozbiljno i koliko on nudi nešto što ranije drugi političari nisu nudili. Dakle, on je, da se ne lažemo, nešto jedinstveno na političkoj sceni. Ranije, ja mislim, da ja, barem ja ne znam da je bio neki ovako politički kandidat u Srbiji. Tako da ta neka njegova neobičnost privlači mlade građane da glasaju za njega. Ja bih samo sad kratko o Belom rekao, apropo ovog prošlog pitanja, to je taj bunt. On je čovjek vratno iz nekog bunta rekao, pa dosta, viš sad ću ja isto ovako pa da vidimo. I on je dobio 20% valjda u mladeži. Evo sad skupio je potpise i postao je predsjednički kandidat. Tako da je to jedna vrsta bunta i mislim da postoji. Što se tiče bunta, mislim da postoji u mladima još. Bunt ili još. Inat. Inat mladih da glasaju za njega protiv pozicije. Pero. Pa, Beli, eto, svesni smo i videli smo to da je on za nekoliko dana skupio 100.000 potpisa. Preko 10.000, oko 20.000. Za nekoliko, da. Da, preko. Pa Beli je dokaz da u zemlji nije sve tako crno. Šalim se, naravno. Mislim da je Beli krenuo kao jedna šala u Mladenovcu, znate, sjećate se ono konje, njegov prvi pratilac je Nebojša Prilepak i to je bila neka poruka ostalim političarima. Mislim da on sada, u ovom trenutku, jaču poruku šalje političarima pre svega. On je, Beli nije ogledalo jednog političara. Svih. Beli je, tako je, Beli je uzeo sve ono najgore od svih političara i on se sad njima ruga. I ono što sam pomenuo na početku emisije, mladi sad uzimaju, mladima je sad zanimljivo i novi kandidati, novija priča, neistrošene. I onda Beli je na mladima zanimljiv. I što je odlično. Beli je sad dobar i za poziciju i za opoziciju. Za opoziciju je dobar što će da izvuče narod na izbore. Mladi će mnogo izaći zbog Belog. Oni koji nisu hteli da izaći da glasaju za Belog. A što se tiče pozicije, Beli je dobar pozicija jer će da uzme glasove od onih koji za opozicijni kandidat. Tako da, svima je dobar. A realno ga ne gledaju kao potencijalnog pobednika na predsjedničkim izborima. Pa to, mislim, ja prvi odem u školu, u odeljenje, za koga glasate, moći? Ave Beli, vola odeljenje. To je izuzetno dobro za opoziciju. Rekao je Igor, zato što će masu da... A znate li šta još Beli pokazuje? Beli pokazuje neinformisanost mladih, što je isto tragedija. I ja optužujem te ljude što su neinformisani, pogotovo devojke. One su krive što su neinformisane u ovom vremenu informacija, u ovom dobu kada je sve dostupno. I
optužujem sve one koji neće da izađu na izbore, a pogotovo mlade devojke koje sve to smara. A što te smara? Pa nisam upućena. Pa zašto nisi upućena? Pa ne, pa šta te sprečava? Može da okači na Instagram ako ne važeći listić, to je fora, da. Sad izađeš na izbore, no, da udaš, svi okače. Okačeš na izbore. Da, evo, ja sam taj ne važeći, okače se na Instagram. I preteča Belog Ivan Ivanović, ako se sjećate, vi ste to bolje sjećate. Da, imao je kampanje. 2012. kampanjom se zvao Malim korakom napred i on je imao više od 1%. Kad bi da se kandidovao, on ima preko 56.000 listića na kojima je dopisano broj 13, Ivan Ivanović Malim korakom napred. Tako da, to je preteča Belog. Kao Šećko Šojić. I na samom kraju, evo, vidite li sebe u Srbiji, vidite li sebe u Čačku kada završite studije? Pa ovako, ja sigurno da ću upisati fakultet u Srbiji i da ću sve od sebe, znači svaki svoj delić snage ću dati da ostanem u Srbiji, da promenim nešto, da dođem u Čačak, da se vratim, pošto nam grad nije idealan, da sve promenim ako je to moguće. Ali ako nije, zašto se borimo mi? Zašto ne otići odavde i pokušati dati sve od sebe negde gde će ceniti tebe, gde će ti dati, gde će ti pružiti sve? Ne valja nešto. Ja bih samo rekao za to da li vidim sebe u Srbiji, da, svakako. Ne vidim sebe negde drugde, tako da u Srbiji sigurno da. Da li u Čačku, potrudio bih se da budem u Čačku. Ali što je još važnija poruka ovog svega je, koliko bi apsurdno bilo da mi sad kažemo pa ne vidimo se u Srbiji. Pričamo o promenama, pričamo o buntu, a dobro, mi bi završili fakultet i u neku Španiju, Englesku, Nemačku, nebitno. Tako da je to vrlo apsurdno. Ako hoćemo nešto da menjamo, moramo da menjamo ovde. Lako je menjati iz Nemačke, iz neke kancelarije tamo, je pa podrška moja odavde. Menjamo ovde, u Srbiju, u Čačku, tu menjamo. Lako je menjati, kažem, iz tamo nekog stana od 100 kvadrata ili tako, neke lepe plaže na Ibici, nebitno. Ovde se menja i ako hoćemo stvarno istinski da menjamo, menjamo ovde u Čačku. Mi prvo, Čačani u Čačku, drugi ljudi u drugim gradovima. Sami sebe moramo prvo da bi promenili grad. Evo ja vidim sebe u Srbiji i slobodno mogu da kažem da vidim sebe i u Čačku. Jer smatram da treba otići iz Čačka, da se školujemo, u najmanjem slučaju u Beogradu, na univerzitetu, ali da to znanje stečeno u Beogradu vratimo i uložimo u naš grad. Da se na neki način odužimo. Nema posla, okej, okay, nema posla, napravi ga sam. Bori se za to da sam sebi napraviš posao. Pokreni privatan biznis. Ne treba čekati da skrštenih ruku i da čekam sad će neko doći mene zaposlen. Neće niko. Okej, okay, imaš kvalifikaciju, to je tvoja struka, radiš samo, možeš da radiš iste struke i ko hoće da radi, taj imaj posla. Ja upisujem fakultet i profesije kojom želim da se bavim, verovatno će zahtevati od mene da živim u Beogradu. Mislim, to je moja želja, ali uvek postoji, ali neću ići iz Srbije i ne želim da idem iz Srbije i mislim da svi onih koliko 8 miliona, nisam zaista siguran, Srba van Srbije, mislim da je u dubini duše nesrećno što ne živi u Srbiji. I sada je, nažalost, od 90-ih pamo praksa da se ode u inostranstvo i ostane su u inostranstvu. Ali setite se velikih Srba kao što je bio Laza Lazarević, Laza Kostić, Dučić i ostali koji su odlazili u inostranstvo, crpeli znanja koji su im davali veliki Pariz, London i ostale evropske prestonice i vraćali se u Beograd, vraćali su u Srbiju i uzdigli je na jedan kakav genijalan nivo u tom trenutku. I mislim da bi u budućnosti, ovo možda zvuči kao utopija, nažalost, ali mi smo ti naš četvorica, još četvorica i još dosta mladih koji treba da ostane ovde, koji treba da pokupi sva znanja i da ih vrati, ako ne u svoje rodno mesto, onda u svoju rodnu Srbiju i da uzdignemo ovu Srbiju na grane gde i treba da bude, a to su rame uz rame sa velikim evropskim zemljama. Mi možemo, mi smo takav narod koji je talentovan, koji zaista ima pravo da bude rame uz rame sa, pa ajde, bit ću skroman reći, Poljacima, Slovacima, Česima ili ovamo na zapadu. Možda do Francuza, zašto da ne? Ako mogu još da dodam za sam kraj, znači, većina nas će otići na budžet, je li tako? Mi ćemo uzimati od naše države za naše školovanje. Baš tako kratko. Da. izuzetno bi nezahvalno bilo da mi odemo i da zaboravimo to, odemo i radimo za neke druge. Zato pozivao bih sve mlade koji bi mogli, nek se vrati, nek žive, makar to bilo skromno, nek se sete nečega.
Na kraju kraja, ako se uvedemo, ko će dosta? Pa mislim da bi trebalo, ako ja mogu samo za kraj, da to imaju naši susjedi Albanci, tu žrtvu, ali a, ja sam spreman da moja generacija i ja podnesem žrtvu, ali da bi sutra moja deca i moji unučići živjeli u boljoj Srbiji, lepšoj Srbiji i sa više Srba u Srbiji. Da ne umire svake godine jedan veliki grad, da spreman sam da podnesem tu žrtvu, da za dobrobit naše nacije, gde lako je živjeti u ono što smo rekli Londonu. I zato pozivam sve mlade da izađu na ove predstojeće izbore i ispune svoje građansko pravo. Naravno, ne moraju da se izjašnjavaju u javnosti za koga su, kada uđu u paravan, nek zaokruže od 1 do 11 broj koji misle da treba. Ne vidite za koga su glasali. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vama. Hvala vama na pozivu i da se čuje glas mladih. Jeste, i nadam se da su vaše stavove čuli oni koji treba da čuju, a su građani da zapamte ta imena, Igor Topalović, budući novinar, Petar Đukanović, Difolac, tako, i pravnici Marko Obradović i Uroš Vukosavljević. Hvala još jednom. Hvala vam. Puno, pružljivu priliku. Puno uspeha, vama pošto. I jedinstveno, nadamo se da će vaši kolegi u ostalim emisijama krenuti vašim primjerom i više mladih pozivati i da će glas mladih se više čuti, a ne da mi stavimo na margini gdje smo danas. Da, eto, i mi ćemo se potruditi i dati doprinos sa svoje strane. Još jednom hvala puno, poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i poverenju i ostanite i dalje uz program regionalne televizije Telemark. Prijatno večer.